A opet si imao tu i Berdiha i Ferrera i ne znam Verdaska, ne znam, i zaboravit ću sad Tonga i bilo ih je toliko igrača koji su pa da, tu mogli uvek. Imaš tri najbolje igrača svih vremena igraju u tvojoj generaciji. Jeste, Vavrinka su zaboravili. To je i fantastično stvar, ali i peh. Peh, uvek najđeš na njih. Da. Uvek najđeš na njih. Ono, taman ti misliš ono u formi si, došao si, ne znam, četvrtfinale nekog turnira, sačekate, ne znam, Nole, sačekate Federer.